stane da goriš je vi, pušite mi kure ovo. Sama si kriva. Sama žena da bi. Znala da će ti se odnosi. Šta god da je istina, nisi fair i spava. Šta god. Ni matora prema tebi, slažem se. Ali ni ti prema njoj. S ludom ženom si imala posla i to je to i ti prihvatila to. Da li si je dao nadu, da li nisi, da li si zaljubila, da li nisi. Došlo. Nisam trebala sve da je boli najviše na svijetu. Nisam trebala sebe i svoju porodicu staviti u ovu poziciju i još na to sve uraditi ove stvari. Dozvoliti sebi da se napijem, da ne na nekom Alex, fizički nasrnem, da uradim ove stvari za koje se ne sjećam. Jebi ga. Jebu mi pas mater glupu. I usredem sve, evo, ja mogu da sve te što sam pokušala, da. Ušla sam zbog njih i uzela sam sve, apsolutno sve. Ali si sama kriva, niko ti nije krivo, dna. To nije jedan, dva klipa, to je pet klipova pušteno od sinoć, koji su kontradiktorni, sve ništa pričaš. I na kraju nam ti kažeš, ne se, evo ja želim da te verujem i da se ne sećaš. Ženo Božija, ne se sećati, neko, napravit ćeš neko sranje, razumeš? Matura nije osoba za igru, treba samo reći, Jovana, nema to, zaboravi. Pa napolju šta bude, bude, nema pipkanja, nema maženja, nema toga. Nema intimiziranja. Pa ti ju dozvoliš, pa kad mi kao o čemu se radi, ti kao ne, više nemoj da mi prilazi, toplo, hladno. Naravno da nama deluje da si igrala igru. Naravno da to deluje tako sa strane i nema šta da se ljutiš. Jebi ga. Nema, pa nemoj da sedeš, ne reja tu stakla ima. Nema sad plakanja, gotovo je. I nema prebacivanja lopte na druge. Gledaj gdje si se ti ogrešila o nekom. A ko se ogrešio tebe, to nek matora s tim razmišlja. Previše se, šta imaš ti da ni anđelo tvoj dug, da pričaš. Pritom kažeš u zadu, ja ništa, na kraju te puste svađu od 15 minuta s Teodorom. Idi bre u kurac. Koja nema veze s anđelom. Nebitno, možda povežemo da zbila ljubomorna. Da, možda povežemo da zbila ljubomorna, pa si to... Ovaj se sve vreme smeško dok ste se vi svađale, ako nisi videla na klipu. Jel' tako bilo, Nerea? Razumeš? Slika govori više od reči. Ništa mi sad nećemo biti da postavimo. Ja želim da ti verujem, ali sam misli kako je ljudima, ovima ovdje, ljudima na klipu. Gdje ti nas ubeđuješ da nije se to desilo? I ti sad kad ti prikažu snimak gdje se desilo, ali evo verujem ti. Aleks, ja ti, a vidi, evo ja ti verujem da se ne sećaš. Ali... I ne znam odkud mi potreba da ja neku pravdu, ja tu nešto, ja najvidjelo, ja znam istinu. Aleks, eto, saslušaj me. Evo ja želim da te verujem da se ne sećaš, evo bez ironije sada. Evo pod uslov da je sve kako ti kažeš. Opet, kako čovjek koji gleda sa strane, neko te ode negotivi, neko misli, evo ja mislim da, da to s matorom je bilo mi fej, nebitno, gledaoci napolju isto, gledaju i sad ti ustaneš posle jasnih tvrdnji da to se nije desilo, ne, to je laž, i sad kad ti ovo vidiš, kažeš, ja imam rupu u glavi, ja se ne sećam. Naravno ti niko neće poverovati. Naravno ti niko neće poverovati, jer sad kad si saterana u ćošak sa snimkom, ti kažeš ne sećaš se. Kako se ne sećaš? Žena Bože, nisi se... Ajde, okej, verujem ti za to. Ne sećaš se ni da si pričala s njim na krevetu. I taj smo klip videli. Kako ne sećaš, Bog te Boži? Pa ne znam, ubila sam se. Pa nisi ti bila toliko pijona. Jesam, čekaj, a sad ja moram opet reći, da ne bi ispadala ti, ja govorim u tvoju korist, iako to zvuči surovo protiv tebe. Čovjek koji se ne seća, ne može onom brzinom da se otrgne Đedoviću, meni, Kariću i da ovu krene da bije i da je šutne nogom u glavu. To je snaga, to je sve jako svesno odrađeno. Ja to izbije se jer me ovo peklo kad sam čistila. Ali to nisi nesvesna bila, ti nisi bila toliko pijana, ti si snagu imala, ti si trčala. Čovjek koji je pijan, to je osmakčić koji sedi i traži nebo. Ti si ženo kao furija utrčala, nemoj da zajebavaš. Zato ti kažem, yes. Pazi šta, nemoj kaži yes. Da se ne sjećaš, kaži da boravila sam. Neki dijelova se ne sjećam, ne sjećam se ni dijela s mimom ovdje na prozoru, ne sjećam se pola stvari. Ja sam ja bila izrevoltirana. Znam, Aleks. Na ljudima je da veruju ono što vide i ono što pričaš, kontradiktorne su stvari. Ko će ti poverovati da se ne sećaš? Niko, ženo. Ako nisi imala te rupe do sad u glavi.
A popijete svaki utorak pa se sećate. A nikad se nisam Miki ovako napila. Mešali smo sve i svašta. Dobro, ajde, evo, evo, okej. Okay. Da smo krenuo u WC i da je ona najžalostnija, tu nije vidio nju nikako. To je Miki malo prije prokomentarisao, ja sam rekla Filipu jedino što mi se ne poklapa je to njeno provlačenje kao zagrađenje. To je taj neki moment. Ko da ne može dočeka. I ona kao nasilno želi da što prije ode za njim u WC, a onda isto sam primijetila na njoj da ima bubicu. Onda kaže da je pijana, kako se sjetila tog momenta.